Dundzierskie Piwo wam przedstawia. Čovjek jednostavno nije pametan. A da. Šta god da uradiš, zajebaćeš se kao u priči onoj gdje su dijamanti bili po šumi i ono dvoje mali, što je ovaj baco mrvica da se vrati kući, kaže uzmi i stavi u džep svaki, zajebaćeš se, nemoj uzeti. Čekaj, Đorđe, da nije bitno toliko, misliš, šta vam nije izbor za predsjednika Srbije? Pa isto je. I tu sam se ja svaki put, druže, zajebao. Pa nije ovo mala stvar. Predstavnik granskog sindikata za nabavku. Pa nije mala stvar, druže, ej. I jedan glas presudni osto, moj. Sabo, Dragan. Dragan, Sabo. Sabo je starosedeoc. Pa ja vama treba da pričam. Ja vama treba da pričam. Pa sačekajte malo. Pa ste gledali nekad izbore. Sačekajte malo posle da vidite ko će da ponudi bolje. Ko će da ponudi bolje? E, pa vi sad imate poziciju. Vi ste sad jezičak na vagi, vi se pitate. Od vas zavise. Pomalo ih ucenite. Pa ja vama, da pričam vama koji ste ekspert u tome. Ajde, nemojte, molim vas. Pa vi najbolje znate šta se radi u tim situacijama. Je li tako? Laskate mi, kolega. Ne, laskam, tako je, ajde. Ali nije to tako jednostavno, znaš? Zato što ja i jednog i drugog poznam. Dosta dugo ih poznam. Radim s njima, znaš. A loši su ljudi. Baš su đubrati, jedan i drugi. Zajebaće me, šta god uradim, zajebaće me. Dragan prvi. On će sve prebaciti na one njegove joju, manu, danu. A Sabo je druga priča. On je starosedeoc moj, ali... Njega Bela Mihalj drži, da kažem, jer on je njemu ostao u dugu. To ja znam. 37 kila piletine i 45 jaja i sad ga ovaj drži za ista. Zumeš? Onda glasajte lepo za Dragan. E, ipak, kolega, red je. Kolega iz kancelarije, je li tako? Ne mogu više da ga gledam. Nek bude malo sreće u životu. Pa sve malo nek bude sreće, ja ne mogu više da ga gledam. Non stop natmuren. Svaki dan je nešto skenjan. Dajte malo nek mu, nek živne. Pa znam, nek živne, ali kad živne, on i peva. Podigli je pro tebe zajeca Drenovića i Teša. Jel ti to treba? Jel nam treba? Znaš kakav je kad dobije i mrvu jednu malo vlasti? Znaš kakav? Hoćeš da se ponovi to? Da. Ni ništa, uradite po svojoj savesti. E, tako. Sabo. Šta? Moja konačna odluka je Sabo. Nemo stići na vrijeme. Nema, ne bi to zakrpilo rupu po mlječnom putu. Nema šanse. Vide. Vide ove kancelarije. Vide ove karte. Joj, koliko si me dostojala. Joj, jebote sunce. Registratori, to još postoji u ovo vrijeme. Šta radite vi, Dragan? Što izgledate tako? Šta je li maskembal u sindikatu, šta je? Boškić, tebe nisam vidio, ima brat bratu 5 godina, sigurno. Otkad si otišao u Amsterdam? Daj, Dragan, ajde, molim te, šta pričaš? Ide, Đoke, što je bio... Juče si bio tu, jesi pušio cigare, one Milanove sa zavijenim vrhom? Ide ga. Kako si bio mlad, čovječe, kad te vidim? A, dajde, pusti me. Ja nisam bio mlad ni kad sam se rodio. Šta izigravaš? Lažne brkove stavio! Kakve lažne brkove, druže moj? Kakve lažne brkove? Ti vidiš ovu sjednu kosu? Od starosti mi je bijela kosa. Brkovi su pravi. Po ustavu iz 2023. svi moraju da ih nose. I muškarci, i žene. Mislim, žena koje mognu da puste, puste. Nema više onog voska od meda što one stavljaju, pa ono drveno, pa... 2023. Ustav. Šta ste pričate vi? Sad, aj malo, mislim, počeli ste malo da me plašite pod jedan. Znači, šta izigravate? Ajde, recite lepo, šta izigravate? Kakad vi, zašto tako izgledate? Šta je? Nisam ni mislio da će proći jako jednostavno. Ali evo, bit ću iskren, najiskreniji. Vraćam se. Vi me šaljete, to jest ne ti, ali mi, iz budućnosti, iz 2036. godine, da spasim naš način života. Naš način života onakav kakav smo znali i živjeli. Bravo, bravo, bravo. Iz 2036. Bravo, bravo, bravo. Jesi bar otišao kod babe moje na grav da odneseš cvet. Baba je još živa. Evo, javi se. Javi se, to je ličina. Zovete, pitaćete, znaš koliko je bilo sekretara s koja, ti ćeš mu odgovoriti, on će tebi reći, javi se. Javi se slobodno. Halo?
glavni arhivator Čvarka. Šta je bilo ličina? Šta? Koliko je bilo sekretara Skoja? 7. Na šta da se... Ma mrš! Džukelo bezobrazna! Nije te sramota u vreme radnog mesta da ne radiš? Kako ovo, Dragane? Šta kako? Šta, možeš misliti, šta kako? Pa šta, ličinu je teško nagovoriti da nekog zajebava telefonom i ovako ne radi ništa već 10 godina. Ne, koliko ste mu dali? 2 kafe? Šta? Dobro, Boškić, a kako onda znam da će s treća eksprata sad pasti tepsija bureka? Kaka tepsija? Ova. Vukosavina. Pa mogli ste i njoj, i ima i to rašu. Maš, ajde! Vukosava bi dala burek, ne bi ga dala za zlatnu polugu. Dragane, samo mi jedno reci. Ali iskreno, neka boli, neka grom tuče da treba. Jesam li ja živ u 2036. Živ si. To, znao sam! Prokleta veštica, mama Mila Živanova mama, to mi je prorekla. Čitala mi iz dlana i posle zaklala kokoš. Znao sam, rekla mi je, 112 godina ću živeti i to je tačno, jer je deda Ignjac 112 i 6 meseci prebacio. Preneli smo ga, posle samo u kući preminuo, ispustio dušu i mi ga odneli na groblje. Zaostalo me zabole, više te ništa neću pitati. Živ sam i u penzijici svojoj i na krilo šešir. Živ si, ali nisi u penziji. Kako nisam, ja imam 4 godine do penzije, druže. 2036. godina. Penzija više ne postoji. Javni sektor kao takav više ne postoji. Neee!